Ja sam Antonija Kocić. Ispovest žene koja je preživala horor. Nama to uopšte nije bilo u glavi, da je on nas napustio tada, da nas se odrekao. To nikom od nas nije palo na pamet. Znači, napravio im je pakao život. Moj staratelj, on je mene seksualno zlostavljao. Ja sam imala 11 godina. Otišla sam kod oca, otac mi moja žive u Kovilju, sam. Ispričala sam tatu, ocu šta mi se desilo. On ništa ni radi. Ništa. Niti me je zagrlio, niti me je podržao. Ništa. Bol i depresija ostavljaju ogromne posledice. Niti imam samopouzdanje, niti imam nadu više, niti... Sve sam izgubila. Neće ovaj da se nasmeje redovno, nego uvek ruku preko usta. Haljinu kad god kupimo, stoji u ormanu, neće da je obuče. Baba, dugo te valimo i želimo da postaneš princeza. Ja sam odlučila da te danas vodim za Beograd, ako si spremna. Ako to sve bude u redu, radimo operaciju i očekujemo ovakav rezultat. Važi? Samo da proverimo da je sve kako treba. Da li će rezultati biti dobri? Da li će ekipa serijala Trenutak i sna uspeti da vrati Antonijin davno izgubljen osmeh i volju za životom? Pogledajte u novoj epizodi.